promene. Bojiša Vazdušman i opet. Da. E, da, da. Ajde Ivane da te čujemo pa, prvo dobro, ustati besom. Ništa, sve ono što već priča Gastos, moram reći godinama. Ja stvarno ne mislim, osim što starim, kao što starimo svi, nekako da sam propao, možda on tako to vidi. Meni je, vidim da je rekao da mi se život negde promenio nakon Miljane. Da, odnosno, da ti kao tad ne možeš da dođeš sebi. Ja baš ne mislim tako, baš sam došao sebi i to nema veze sa Miljanom i tom trudnoćom. Baš Miljana nema veze sa tim, jer ja sam u tom periodu bio u tom svom nekom downu, čak i on to zna, to je negde tamo posle neke sezone. Meni od tada, osim kažem što starim, ništa loše u životu se nije praktično desilo, naprotiv. Ali ne znam više da li ovo, više mi je ono too much da pričam o tome, da li on sujeta na mene i ljubomoran ili ja na njega, ali znajući Gastoza, moje mišljenje je da je ljubomoran. Ima taj neki, ne mislim da sam ja nešto bolji od njega kao reality učesnik, ali ima konstantno od tog prvog dana kad smo se videli, bukvalno, iako je on, moram reći, bio moj fan, zato što je na tu čuvenu žurku, kad je pobedio prvi put, pozvao samo troje ljudi. Bojanu Ristivojević, voditeljku, tadašnju, a ovog od Vanje Živića, dečka ovog ludog... Ludnica. Ludnica, Goran Ludnica i mene. To su tri osobe koje je Gastos pozvao na tvrđavu kao da proslavi svoju pobedu u realitiju. Od tog momenta, pa nadalje, onda u toj čuvenoj sezoni gde je on pobedio, kad je Miljana izašla... Tražio bi lovu, vidio sam kakav je čovjek i batalio sam ga. Kreće taj neki animozitet, ali to nije, mislim, nikad nešto naročito nismo svađali, znaš. Nikad nismo imali neke velike raste. Ali se neko odnosite, pa ništa lepo niste rekli. Ne, ja nemam ništa protiv njega kao čoveka i kao reality učesnika. Čak sam i sa njegovom sestrom koja je bila sa mnom u reality, bio super odnosima i sve to. Ali moram da uzvrtim na te neke njegove peckalice. Napad je najbolje odbrana, zato oni viče da sam ja njegov fan. Ali ne mogu ja budem njegov fan, zato sam mnogo stariji od njega. Ali dobro, očekivano, ovo je već sve negde ispričao, drugi deo ne bih komentarisao, neka drugi fan kaže. Da, ajde Gastos da čujemo, pa da čujem Jelenu, ali da se nadovežeš ti, pošto je Gastos, imam se osvrnuo na tvoje izlaganje ovde, ti si ga i potkačio. Bože me, sačuve, kao dve strine na kapiju. Ko, ti, Milena ili... Moj prvi klip sa njom. Prvi o meni. Prvo da kažemo gospodinu da se ne loži, ovde su već 3-4 nedelje. Jednu smo pričali o njemu i eto, izašlo je to što je izašlo. Tako i kad će onda prošle godine pričala jednom svaki dan. Nisam baš toliki fanatik Ivana Marinkovića, niti sam nikad bio. Ivane, možeš da čuješ ovo? Niti ću biti. U kom smislu je on propao? Da, što tu misliš? Pa moje mišljenje je negde u dubini duše... Brak koji ima, ajde, taj prvi, to nećemo ni da pomenjamo, to se isto razlačilo mnogo, to tek neću, ne želim da pomenjam. Ali mislim da se nekako Ivanov život okrenuo za ne znam koliko hiljada stepeni, ne znam da li se vratio ovako ili ovako, ali posle Miljene i cele te priče i Sinčića i konstantnog učestvovanja u realitiju, mislim da je tu malo zglajznuo, da je prostor učinio svoj, da ga je napravio na neki način nekog stvarno... ne mogu da kažem super reality igrača, nego jednu kao neku jedinku ovde koja ne da prostora drugima da napravi neki community, da se nekim druži, da podeli parče leba, razumeš, nego je nekako navikao da bude sam za sebe i to je sad njegov život. Onda imamo njih, da kažemo, koji su bili zajedno, pa sve što se izdešavalo, na. Gastos si je bednicom, budi kao što pričaš. A bednica po tom pitanju što se zajebala, što je zglajznula s njim. Nije tako zvučalo. Znači ona nije bednica zbog sebe, nego zbog njega. Pa da. Ona se jedva izvukla iz tih kanđi, ajde da gledamo tako, mada ona, kad je njeno izlaganje ovde na sceni... On se sad vadi da bi upravo ono što je rekao za mene... Pa nema ja problem da... Češ ti ja da pričaš? Ne znam da li imaš problem, to me ne zanima. Češ ja da pričaš ili ćeš ti? To je drugi deo. Samo ovo da ti ispravim. Češ ja da pričaš? Ja sam samo u kontinuitetu duže od tebe u reality, odnosno imam vezane godine. Razumeš? Tako da smo sada na istom mestu, u isto vreme... Sa istim potrebama. Posto si, brate, mnogo nervozni, negativni. Glupo zvuči kada dečko koji je mlađi od mene 12. Znam ja, ti imaš pravo tako da misliš. Mnogo si lud, brate. Ja to mislim isto za tebe. Ovo sad što si rekao, okupljam community neki. Ja ne vidim da ja okupljam neki community. Ali to je prirodno nekako da imaš drugare. Ali ponoviću ti, na istom smo mjestu. Da te ljudi gotive, da bacate fore. Ti si za sve to vreme, od kada si postao youtuber i reality pobednik, nakon toga napravi određenu karijeru. Ja nisam, ja sam i u prvi reality ušao i rekao, ne radim ovde za reklamu, radim samo za pare.
ti si nakon toga, kada si napravio neku karijeru u pevanju, ponovo se vratio na isto mesto. Kapiraš? Ne vidim razliku. Ja sam moju karijeru zaustavio i desilo sam mi se što mi se desilo. Ja ne bih rekao, ja ne pričam o tvojoj karijeri. Ostao sam bez love, a ovo vrlo dobro znam da radim. I u čemu smo različiti? Nova vrata sam ušao kao gospodin. I u čemu smo različiti? Ja samo trošim svoju lovu godinama tu koju uzimam. Ja nisam želio ni karijeru ni lovu, ja sam otišao u Aziju. Znači, nije baš isto sam ja... Ostao bez love, zato što moja karijera... U 30 godina ja sam imao brak, dete, pa tek u 34. ušao u reality. Šta se danas radi? A ti si u 23. ušao u reality, išao pap, i sad si ovde na istom mestu, a i pričaš o meni... Ne mogu baš da ga downujem kad kažem da sam ovde. Ti nisi pauzirao karijeru, tebi je karijera, ti ćeš uvek moći, kao što može, na primjer, sa Željko Šašić, na kontu starih pesama uvek možeš da pevaš. Ti misliš da je ona staru slavu reality? Ne, mislim da je na staru... Ne, ja sam sticajem okolnosti ovde, stvarno. Tu ne postoji sticajem okolnosti, sticajem okolnosti 90% nas učesnika... Okay. Ja, stvarno, ja bih mogao onda sada da kažem, druže, ti ne da si propo. Ti si došao umjesto da ideš da napreduješ u tvojoj karijeri, ti si prekina rekao, čuo sam te, sad tek planiraš da napraviš neki album. Znači, opet si došao na isto. Ne, ja sam planirao, 1. oktobra trebalo da izađe. Gasuze, koja je razlika između tebe i njega? Ti pričaš, pa ajde da čujemo, ide, kako ti smatraš njega u kom misli si bolji? On, brate, u nekom malom mozgu, on kapira šta ja pričam. On, a joj gledalcima da objasniš. Ne mogu da, ne može niko da kaže da ono sporava moje mišljenje o njemu, što sam sad rekao i za Miljane, za Trudonću, za sve. Ali on samim tim što ja njega nekako kanalim na neki lep način, on hoće i meni da uzvrti kao nešto gađava, ani nema pojma. Jer nisi ni stigo da mi ispratiš. Ti prvi pričaš o meni. Jesi u kutiji, druže, duže malo nego ja. Ti prvi pričaš o meni. Ma dobro, druže, VTR ispo, pričamo o tebi, ovdje smo već 4 nedelje. Nije VTR, oni su pusti me, pričamo malo. Pusti me, pričamo svoj... Tako da, u principu, to je to. Koje su ključne razlike između vas u smislu gde smatraš da je on... Nisu ključne naše razlike, su ajde da čujemo, pa da čujemo malo, pa on će ti odgovori. Opet ponavljam to, znači, stekao sam neki utisak da je dečko stvarno usamljen, ono, da ima 1001 problem i da jednostavno nikako da ih reši, brate, razumeš? I konstantno je nekako nervozan, besan na sve, sve mu sme, kivanje, kad je nešto bolje od njega, ne može da živi s tim, pogotovo moje sad učešće ovde. A misliš da je ljubomoran na tebe? Konkretno pa možda je, zna da sam bolje od njega, svakako, i uvijek bio. Pa evo, sad, pitati da mi da objasniš u čemu su bolje. Pa u svemu, brate. Samo da stojim pored tebe, pa sam bolji. Razumeš? Pričaš gledocima. Mnogo mi više ljudi vole, i žene. A misliš, rivali ste u reality? Evo, Ivana, rekao je... Malo, Franiću. Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je, Bož? Šta ti je? Daj, zovite hitnu. Što svira Božu, lako je na Božu. Daj, na tamo... Pa zato što sisa baterije iz bubice i vraću u bubicu i gledaj sad. Što? Sisa baterije iz bubice, Božu. Pitara, šta radija na Tajlandu? Malo frule, sira, pače. Evo jedno pitanje. Pečarca. Božo, stani bre, brate, sisa baterije. Brda, brda. Stani, dobro, okej. Na elektrisanje od baterija. Evo jedno pitanje, ne pitanje, nego ovo što je rekao. Ja sam usamljen. Kako sam usamljen? Tako mi deluješ, kao nevjerovatno ubijena osoba. Ja mogu tebi da kažem, ali nemam Božu smirisa. Ti svašta ti si izdešavalo u životu. Ne jeste, ali se ja dobro nosim sa tim. Ali ti misliš da se dobro nosiš. Ali nisam usamljen. Ja sam tako trenutno mi deluješ, sam. Brate. Ti poznamo, ovde nemaš tim hleb da podeliš. Tako mi deluješ, ja mogu sad svakog ovdje da okarakterišem kako da ti kažem? Kao retardiranog, usamljenog, nesposobnog, glupog i to, da nemam argumenti. Ti ne daješ nikom ni šansu, brate, da neko s tobom nešto podeli. Ti si toliko navikao da u svakom odnosu izgubiš nešto, da jednostavno te strah da uđeš u neki odnos. Znači, totalno si... Gazuze, ti si sad kao psiholog, konkretan si na klipu. Da, life coach. Propao, pao, propao, što? Zato što je takav, eto, baš iz ovoga što sam rekao, zbog toga je propao. Sad, izvini, ja nemam sad... Klasična sueta. Ja kad, vidi, ja nemam zle krvi, ne osjećam zle krvi prema njemu, znači ovo. I ovo sad kad pričam, Božo, ja se izvinjam. Sad možda odgovoriš. Nisam bio dugo u realiti da bi ja sad tu nešto se drao, ko što ne, se deru. Ne. Stvarno vam kažem u nekako čuca. Nego ti ulaziš čuca. U ne, kao ali da ćemo njemu. Si jebati mater u budućnosti, ja to očekujem, brad. A sad u ovom trenutku stvarno sam miran u duši, stvarno mu kažem ko bratu, da kažem. Ko bratu? Da, propao si. Ej, izgubio je taj, kako se kaže... Da, ovaj... jesam malo, taj šlif reality. Žak, ono. Možda je sad miran, nema, pošto s Anđelom je progovorio neku reč, pa ga ništa ne interesuje. Da, upaj, e, ali možda, znaš li ništa, svi se nosite, samo me ostavite na miru. Ma normalno. Dobro, upalit ću tebi, imam brzo. To je to, stojim iza svojih reči, ono što mislim za njega. Lako, žao mi je, zato što je to tako, nije bio takav u onom tamo našem.
Tamo sam bio pet puta gori, od toga se radi. Ima on teret ozbiljen, razumeš? I ovaj, i ovaj, i dobro ima glavu na ramenima. I feel you, bro. I feel you, bro. Yes, I know. Ja imam veliki teret, ali ja se dobro nosim sa njim, za razliku od tebe koji si na prvom teretu, kada si prenosio teret sa pečurkama, pao. On se zajebava, ja mu uđem u mozak, sine, i namislim ga. Ja si mušao u mozak. Pa jesam, ne bi on vratio meni na tako kulturan način da nisam. Ivana, papir trpi sve, odnosno reči izgovorene trpe, ali moraš to da dokažeš, druže. Ajde, možda će Jelena da ima nešto drugačije da kaže. Nemam ništa. Kako razvojte? Lagano samo. A čekaj, Jelena, greši. Jelena, ajde da po tebi se radi. Ona nikad nema odgovore. Gde ona, koja ona odgovore? Jelena, a ti ga najbolje znaš. Ti meni stvarno ne istraš budalo. Od kada te ja ne istraš, izvini. A do jutra ga je lizala, pa to je to. Sad me ne interesuje. Kako ona miša jednu za mnogo. Ukolno počet ću da mislim da me seksualno... To što si ti u vezi, ne da ti da... Seksualno me... Bukvalno non-stop svako njegovo dobacivanje u prolazu. A mislila je... Izvini što te prekidam. Ajde, čekaj, da vidim kako ona reprezentuje. Pa i mene zanima to. I mene zanima, čekaj. Stav, samo da vidim kako. Čekaj, ona je u kanalu, pa je u kanalu. A kada je bilo biranje za... Vidiš koliko ne umeju ljudi da procene. Ja njega znam, pa znam kako mogu sa njim i šta treba da radim. Za razliku od početnika poput nje, koja ide linijom manjeg otpora, odmah se šlihta Gastuzu kao većina ovih ljudi. Kada je bilo pitanje koga biramo za radio, je ovaj ludi. A on, ona ni ne zna, s obzirom da je non stop tamo. On nju, mislim, on je iskren, nije to sporno. Zato mi čudi sada što ne priča iskreno o klipu. Sedi pored mene i ja ga čujem šta komentariše koji on mene. Misliš da ona nije znala to? On nju, naravno da ne. I sad kad je prvi put čula... Mogu da kažem. On nju, mada je čula i više puta. Ja čujem jer vidim da je tu. Ne, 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 mogu da kažem. Sto puta on iskreno kaže mišljeno. Ajde, hoću da vas čujem sve, budite tu. Da, po principu... E, ali molim te, mogu samo da pustim nju da se izleti, pa ću... Izvoli, ajde, Jelena, dođe da čujemo. Šta Gastuz radi? Sad da se izleti, znaš koliko me boli ovo. Pa dobro, znam ja da... Jelena, dođe... Znaš šta misle o meni? Ali da čujemo tu za Venda. Čula si i Milenu isto. Za Kačavendu, znam, ona se pre ulaska spremala, ono... Rekla je, jedva čekam da uđem unutra da je pljujem. Znači, šta za nju? Da kažem ono, očekivam. O njemu isto znam šta misli o meni i znam šta radi. Kaže, Ivan, da se upodilazio. Ma on je isto opsednut budala i sluša šta drugi pričaju o meni. I onda čekaj, šta ti je? Pričao si da sad sa svojim drugarom Ivan, evo ga. Svi su opsednuti. Svi su opsednuti, bolesnici, manijaci i ostalo. A što se vraćaš ti sad? Ponavljam, zato što... Hoćeš ja da pričaš? Rekla je za njega ovaj ludek da vodi radio. Samim tim mu već dalo znanje da hoće da se druži na neki način. Pa možda što ste razvojica bili u konfliktu, pa... Ima i toga, ima i toga. Svaki put kad Gastuz i ja nešto uđemo u neku raspravu, ona dobaci kao... Preki dan nešto priča, ona kao... Bravo, Nenete Marinkoviću, Gastuze! I sad joj uvoli kurac. Sad joj uvoli kurac. A zna da tako priča, nego ona čeka taj moment da joj neko nešto lepo kaže i tad joj neko drug. Sve ostalo šutu bulju, zato ima taj uzak krug prijatelja, ima lepog ćomija koji ne zna da li je pošao ili došao i ne zna gde udara, druže. Tako smo došli do mene. Ja sam dobar sa njim, ali to je realna priča. Imala je onog džankija frizera koji je otišao. Dobro, da, ne mogu da nabrajamo. Sad ona kaže kako smo došli do mene, ona misli da ti obrni okrenje vraćaš na nju. Pa, do mene smo došli zbog bednice u klipu. Znaš zašto mi je bitno sad da ona prva kaže ovo što je rekla za mene? Ajde, ajde, kaže da je to da baciš i seksualnu konokataciju imaš. Samo da napravim paralelu, kako ona to manifestuje, razumeš, ovo moje ponašanje prema njoj, kako ga ona, kako može da nam ga očara njenim rečima, da bi samo napravio paralelu kad priča o njemu i njegovom odnosu, njihovom odnosu. E, sad bih volao da čujem nju. Evo, sad ćeš baš da čuješ. Nećeš da pričaš. E, pa to smo navikli od Jelene da nekako verbalno ne može da izađe na kraj, pa digne ruku. Ne može ništa. Porazio si me, bro. Ona je jebe uglavnom. Ali video sam da voli njeno izlaganje, evo to što hoćeš da kažem, evo sad ću, njeno izlaganje kada je u pitanju Ivan Marinković. Dobro. Da bi me sad Ivan da ćuti, da ne može da ga upali. Da. Ona će 45 puta da kaže... On, ne možeš nema, ali on, i on kulira, ona oće. Ona je glasno priča sa ljudima pored sebe da bi ja čuo. Pa dobro, ali logičnije mi da ste vi ostrašćeni jer ste do skoro bili zajedno. Ovo si dobro rekla, samo si drugim rečima rekla. Šta? Njoj je, ne kažem da je Jelena opčinjena nekim učesnicima, pošto je on egoista i on voli da su ljudi opčinjeni njim. Samo tobom niko nije opčinjen, nažal. Da, bila si 6 godina. Zbog toga i ljubomoran. Bila si 6 godina. Ali tu je ta netrpeljivost. On negotivi mene, ta neka netrpeljivost,
Sa druge strane, ona bi sada da prikaže mene kao najvećeg ludaka s kojim je izgubila 6 godina. To je normalan spoj. Preki dan sam pričao ljudima, ovdje je najbolje vidiš ljude kada se posveđuju dvoje, ovi neprijatelji od jedan put postoje. Sada se prošle godine, lady kao dobra sa mnom, posveđa sa mnom, automatski se približava Žani s kojom je bilo u sukobu. To je ovdje potpuno normalno, razumiješ? Dobro, na kraju vas dvojica protiv Jelene. Tako je. A opljuva se gasno, opljuva oboje na klipu i Milena isto. Ona je smešan reality učesnik, ona bez ovoga ne bi funkcionisala. Šta bi ona radila? Karić je rekao, kaže, ti si Jelena bez Ivana Gok. Upravo je. Šta bi ona radila? Zato pričam, čujem ja cijelo veče, večera šta ona dobacuje, jer priča glasno da bi ja čuo, ne da bi ti sigurno čula ili Kačevenda ili Bebica, nego da bi ja čuo. Dobro, logično mi je da vas dvoje vodite taj rat. Gledaj, sada je ona, vratit ću se na Gruju, kao ona dobacuje, kao da bi opravdala svoje postupke, sad je Gruja smešan lik koji ovo radi, zato što ja sam drugačije funkcionisao i sada drugačije funkcionišem. Kaže, se oblači, pa nikada u životu te Nike, sjeti se. Boje budala, boje. Ovo je boje slično. Da, sivi oblač se natmurio. Govoreći o drugima, govoreći. A izgledajte, se mogu sad, kao oni se opljuvaše, šalila sam se. Bože me, sačuvaj. Možda ću Milenu da čuje, Milena je rekla. Ivana, jesi čula mene? Pa nisam mogla od njih ništa da... Hajde, Jelena, ne mogu da se borim za tebe. Tri puta sam te zvala, hoćeš da možeš ti da... Jel hoćeš, Jelena? Hoćeš da te sačekamo, izvini, princezo. Hajde, Milenu, začujemo. Jelena, izbori se da kaš, ne mogu da ti obezbedim toliki mir, hoćeš? Neću. Okej, Milena, izvoli. Da čujemo Milenu. Milena, ti ćeš, ako neće gastu, da ponoviš ono što si rekla. Naravno, da, mišljenje moje se zna o Boma. Ovo je bilo, nisam ja ovdje mnogo ni rekla. Što se mene tiče, moje mišljenje o Boma je jezivo, najgore. Iznosila sam ga u sedmici, ponavljam ga ovdje. Sve što sam rekla iza toga stojim. Tako da u principu nemam ja ovdje ništa da dodam. Ovo što Ivan govori, pričate o meni, vi prvi pričate o meni. Ne vidim uopšte, kao što su prošle godine govorili da sam ja lažna Zorica Marković koju kad puste klip, ja kažem ja to nisam rekla, ja se toga ne sjećam. Gde god je bio neki klip, ja sam rekla da, to sam rekla. Jedini klip koji je ikada izašao za Mionu, kada je bio naš sukob u Odabranima, koji sam rekla u Veširaju jer sam ušla u crveno, to se sjećate svi. Ne, hoću reći, znači uvek sve što sam rekla iza toga stojim. Tu nema ko je za koga prvi rekao. Svi pričamo po dvorištu. To što nas dvoje smo pričali, realno, to je njegovo mišljenje, ovo je moje mišljenje. Što se pravdaš, Milena, samo ponovi. Nema, pa šta imam da ponovim? Znači sve što sam rekla mislim. Sve što sam rekla mislim u klipu od A do Š. O njemu, o njoj. Dobro. Mnogo gore, mnogo odvratnije, ali sam 1000 puta rekla, tako da nemam sad ja šta tu da sikćem. On možda misli da je neko ljubomoran. On je prvi put sad ovo rekao u klipu, iako ja znam generalno mišlje, za razliku od njega, ova baba brblja ovo već 2 godine, misli da je to, koga boli kura što ona misli o meni? Ma možeš da ga duvaš, vidi da ti kažem. I onda kao digneš se da priča, ona kao, ja sam ovo sve rekla, ja sve ovo govorim, ja, oni su meni ovo. Šta hoćeš da ti kažem? Ja ne bih na tome, to sam već uradila, sve što sam rekla o tebi, mislim, puta 10. Milenino kenjanje 10. put na dan. Znači ono kad se iskenjaš 10. put na dan kad imaš proliv ko bebica, ideš svaki 5 minuta u WC i Gastuzovo prvo kenjanje. Znači Gastuzov proliv, ono, daj da izbacim ovo iz sebe. Ona kaže šta misli, brate, a vi koji ste primili te neke... Kako? Koji ste oblačeni, nemate ti nikakve reakcije, brate. Druže, ti nisi bio prošle zone, ja sam Milena dovolio. Ne, ali Jelena, na primjer, voli me kurac za Jelenu. Ona priča 58. put ovo. Da, ali kaže to isto. Šta? Znam, ali šta da radim, a ja tebi svaki dan da govorim, imaš Rolex, sad ću svaki put da mi ga pokazuješ ponovo, da kažeš da ti ga pokažem. Znači, hoće kaže upravo. Čekaj. Pa naravno da sam upravo... To je njeno mišljeno, ona priča samo, meni su ovo dvoje isti i ogavni. To je rekla 100 puta. Znam, ali evo, gasu si izu... Stefan hoće da kaže vi koja ste tema, koji trebate srčano da reagujete, ne reagujete. Ali koji put da joj govoriš? Šta da joj odgovorim? E, zato su ljudi bezlični, ajde, Ivan ima neku težinu. Ali Jelena treba da ima svoj sam karakter, svoje... Jer ti čudno da ona ima karakter, ali kao da je utanjila. Ne znam šta je. Vidi, Stefane. Zbog toga sve što urade ovde nije toliko, nema toliko jačinu. Naravno. Kaže, Bebica i Jelena zavisi i reaguje kako ko komentariše, u zavisnosti ko komentariše. Da, ali Gastus ovde vrlo dobro manipuliše i sa jednim i sa drugim. Neće direktno da kaže ponovo ono što je rekao u klipu.
A i što me boli ga kurac? Što me se gasio? Mislim i da znam daš. Da ponovim sve red reči. Mnogo je brutalni bio u klipu nego sad ovdje. Bebice, šta ima da ponovi kad imamo uši i oči? Naravno. Jelenu me boli kurac. Ja sam čuo šta je o meni rekao. Šta ima da mi ponavlja to? Ivane, oni su navikli ono što Ivana obično kaže kao kad je klip. Recite bre šta ste rekli, pa ne treba da ponoviš ako čujem dobro. Ne ponoviti znači da ne kažeš ono što ste rekao. Ali Ivana, za što je fora, što sada, on opet ulaze u situaciju. On je pisirao stari njen i ponižio najstrašniju kolakostavu. Ovdje rekao da je to rekao zato što ti u kanalio. Ne, ona nju, on je upisao nju. To sam rekao. Ne, ne, Mićo, šta je upečatljivo? O meni je rekao što imao, evo sad smo raspravili. O njoj je rekao da je bednica, a onda je ovdje rekao pa to ja ti pišem cijelo vrijeme. Ovdje je Jelena nije imala reakciju, Ivan je imao. Ja pogodim, znači on je rekao za jednu direktno opisujući ne stajnik. I odakle, šta je opisao? Ona bednica. Ponizno na strašnje. Jelena, nemam reakcije. Prvo, zato što je sve očekivano od nje. Ajde, čujemo malo. Sam čula 500.000 puta o sebi sve i slušam stalno te isto. Već mi je ono, ona mi je toliko dosadna, ne reagujem na nju, ne ulazim u svađe jer očekivano je sve i napolju je pričala u svakoj mogućoj emisiji o meni, toliko se trudila, svaki intervju o meni, sve znam na pamet, ovaj ovdje, sve očekivano od njega, ništa novo. On kada, sačekaj! Tako da, on kada novinarima na pitanja o njima kao dvojicu, jer smo imali sukob u sedmicu. Ma ona hoće se svađa brž, dobro. Ne, ja neću da se svađam, ali kad kažeš, o njega isto sve očekivano, Ivana. Za stvarno neko misli da sam ja mislila da on ima lepo mišljenje o meni. Jelena, ali čudno je da ti, znamo kakva si, da te briga. Da te baš briga. Mogu da kažem, izvini. E, hvala ti puno. Znači, sve očekivano, Ivana, ovde, zato i ne reaguje. Šta mene može da povredi što je Gastus rekao meni da sam sa sela Gastus koji je iz Velegrada. Mislim, kao to me povredilo puno. Pa dobro, ali se ti još nisi emancipovao. Bez obzira na sve. Ja sam došao na ovaj svet emancipovan. Da, da, vidi se, da, da. Ja sam došao u Beograd da studiram, a ti si došao da uđeš u parove. Recimo, to je razlika između nas. Ovaj, tako da šta mene tu da povredi, sve sam ovo već čula, sve očekivano, čovek, znaš, kao u prolazu, oni misle kao obrate se nekome, kao bacaju fore i šale i na taj način kao oni misle da ja mislim da kao mi smo u kulu, kao nekim kulu odnosima. Meni su to budalaštine, ja znam da mene podnosi niko od njih, da misli sve najgore o meni i sad vi kao očekujete od mene reakciju, ja kao skačem i branim se što je on rekao da sam ja seljančura ili kakav je moj staj. Ne vređa kao mene, to puno povredilo, ne mogu da spavam zbog Gastoza. Da, ja nisam ni razumela, kao ja sam jadnica. Ma de pohvalio, govorila si, oblačila se ovako, emancipovala se druga klijeta. Šta je tu pohvala? Sad sam se sjetila. Kad sam ušla tamo u taj realiti, pitali su čoveka, rekao da sam mu ja najbolja riba od svih. O, prvi!